Dobro večer, dobro večer. Svaka čast, svaka čast. Dobro večer, Uroši. O, vidiš, Majkoviću, trebalo je, mislim, neki pozdrav kako je krase nas superheroje za ovu priliku, mislim. Ja sam to očekivao, moram priznati, ali dobro, kažite nam, kako je nastao ovi novi Superman? A, pa znate, nastao je još 2000. godine, sećate se onih povika spasi Srbiju od ludnice, Koštunice, Koštunice. Dobro, naravno, ko bi to zaboravio, gospodine Koštunica, kakav je ovaj novi Superman? Poput ostalih superheroja, recimo, šta on ume da radi? Je leti? Pa, lete je ono, prošlim izborima, ali sad radi ono što najbolje ume, piše knjige, zatim vodi tuđu brigu, pravi vladu u senci, a tu je i pitanje Vojvodine, ne mislim naravno na fudbalski klub. Zagolicajte nam malo maštu, stari Superman je bio veliki zavodnik. Kakav je ovaj novi? Je li imao on svoju heroinu? Pa nije mogućno, znate kakvi smo mi superheroji. Nema vremena za vezivanje usamljenički život. Mada postoji jedna heroina, Catwoman. Znate, bacio sam oko na nju. Dobro, o čemu će se raditi u ovom filmu? Kad ona zavrti repom, to je da čovjek... Što ste me pitali, izvinite? Dobro, već ste mi odgovorili donekle. Gospodine Koštunica, zauzmite svoju poziciju. Poštovani gledalci, sada ćemo pogledati trailer za film Povratak novog Supermana ponovo. Vjerovatno će nam sve posle toga biti mnogo jasnije. Godine 2010. 2010. Dolazi nam. Superman. Novi Superman. Ponovo. Mnogi neobavešteni mislili su da je pao sa Marsa. Ne. Ovaj superheroj dolazi iz dalekog svemira da isteruje međunarodnu pravdu. Još kao mali pokazivao je neverovatne sposobnosti. Nije voleo uska odela. Ali je voleo mačke. Izvoli, mačko. Superman. Superman, uđi. Hvala. Uzmi ličnu kartu, gospodinu, molim. Ajde, brže, donesi vama. Evo sad ću. Daj ličnu kartu. Mislim da nema ličnu kartu, da mu uzem nešto drugo. Dobro nam došao. Hoću da znam zašto ste me pozvali ovde da dođem. Morao sam nešto drugo da završim. Sad ću ti pokažem. Ovo je moje malo carstvo. Što je teško? Ovde pripremamo ocepljenje Florid. Šta misliš o tome? Ja sam ne mislio. Šta ti kažeš? Ska problem. Pa, to je stara država Florida i ona ima svoje principe. Ne. Nisi ti to dobro razumeo. Ova ovde linija crvena. To će da bude nova granica na Floridu i ovaj deo Floride će da bude naše. Nema više stare Floride, ima samo nova Florida, naša. Dobro, evo. A što je bilo, bilo je, mislim, zašto da se svađamo, mi smo braća, ti ovde Supermane, možeš da dođeš da pogledaš stan. O, Kosovo, što ste oduzeli? A to misliš ko Kosovo? Nema više Kosovo. Kosovo je republik, moja republik. Evo ga. Evo, vidiš, kako je to lijepo. Šta je ovo ovdje? Čudo obriše. Djeca si igrala sa flomasterim, malo napisala i šta da radim? Odmah obriše. Pa dobro, bre. To neće proći ni savjet bezbednosti, ni druge institucije. Znači, ska problem. Ovo je potpuno bilo sjajno, gospodine Koštunica, briljantno. Svet je konačno dobio novog Supermana. Kažite nam, kada će publika imati to zadovoljstvo da vidi u bioskopima ovaj film? Pa znate, narod, odnosno publika, jako nestrpljiva. Veliko je nezadovoljstvo u narodu i mislim opet taj narod jedva čeka da vidi povratak Supermana ponovo. Vidim iz ovog trailera, vi ćete ponovo pokrenuti neke stara pitanja. Da, naravno. To je pitanje sad Vojvodina koje se otvorilo, ali naravno i pitanje Kosova, neizostavno.
Ja ne mogu da verujem, gospodine Koštunica, jel moguće da vi čak i kao novi Superman i dalje pevate istu pesmu? Da, da, i koristim svaku priliku da je otpevam. U Prištinu kada pođem ja, zaustavi me pandur umnika, a pandur umnika mi sprečio put do Kosova, prekršena rezolucija. Pandur umnika mi sprečio put do Kosova, prekršena rezolucija. Dobro, dobro, gospodine Koštunica, znamo tu pesmu odlično, nego za sam kraj smo spremili jednu drugačiju. Bliži nam se kraj emisije, stiže nam uskoro i ponoć, nova godina, vi ste nam posljednji gost. Red je da popijemo nešto, da nazdravimo za bolju novu godinu, za boljeg novog Supermana. Gospoda, molim vas, stiže nam šampanjac, gospodin Schengen iz Evropske unije i njegov simpatični asistent. Drago mi je, drago mi je. Ajde, da popijemo nešto. Ali, izvinite, mislim, alkohol nekako ne ide, ne priliči nama superherojima, mislim, i to na televiziji. A, gospodine Koštunica, nije ovo alkohol, ovo je zdravica. A, ako je tako, onda u to ime živjeli! Političari koji piju nikad nisu živjeli u gradu. Živjeli u gradu. Da, da, političari koji piju nikad nisu marili za vladu. Marili za vladu. Političari koji piju nisu platili, dali smo im i suviše da bi vratili. Političari koji piju neće opet napraviti vladu. Političari koji piju vladaju već nekoliko mandata. Da, da, političari koji piju pitaju se kom je veća plata. O, zdravice se nisu stvarno mnogo napili, popili su jednu više da bi slavili. Političari koji piju nikad nisu znali šta je vlada. Zdravili su alkohol po glavi stanovnika, zdravica za našeg predsjednika. Alkohol po glavi stanovnika, zdravica za našeg predsjednika. Političari koji piju nikad nisu brinuli za Schengen. Brinuli za Schengen. Da, da, političari koji piju mislili su da je Schengen degen. Da je Schengen degen.